Sad ide sledeći gost. To je Miljan Cekić, dečko koji mnogo dobro peva. Ajde, drugara, izađi. Prva stvar, Make the Knife. Druga stvar, Unchain My Heart. Samo trenutak. Ima neki cigare zaboravio, kaže Vlada. U iščekivanju Miljana. Ma da, uštira te. Evo ga. Aplauz za Miljana Cekića!
jeste. 100 godina nakon New Orleans jazz orkestar u Leskovcu. Molim vas, pozdravite Jakove, sjajne momke. Yeah, yeah.